poštovani gledalci, javljam se iz gradića Jackson, koji se nalazi u Kaliforniji, u blizini Sakramenta. To je mali gradić gde su neke 1850. godine počeli da dolaze Srbi najviše iz Crne Gore, iz Boke, iz tih primorskih mesta. Tada je ovde vladala velika zlatna groznica i mnogi ljudi su dolazili ovde da kopaju zlato. Ovaj grad su sagradile dve nacije, to su Srbi i Italijani. Srbi su kopali zlato, a Italijani su se bavili baštovanstvom i poljoprivredom. Tako da, ovde danas se obavlja jedan piknik, vrlo interesantan, ja ću vam pokazati kako to izgleda. Znači, jedan put godišnje, punih 68 godina kako taj običaj traje, oni naprave barbekju, znači okreću jariće na ražnju, jer kako kažu, tako su radili njihovi stari starosedeoci ili ti babe i dede, prababe i dede u nekim starijim krajevima, jer oni su uglavnom došli iz tih ruralnih krajeva, iz Crne Gore, Hercegovine i tako, tih krajeva gde je uglavnom bilo tih jarića i kozića. Pa evo da vidite kako je to bilo, ovde je danas bilo prisutno dosta ljudi, dosta Srba, a najveći deo su to Amerikanci i ima jako puno mešanih brakova, jer kako su mi rekli u razgovoru, ljudi su ovde se mešali silom prilika i sa Italijanima i sa nekim drugim nacijama, pa ima puno tih potomaka koji i dan danas ovde održavaju svoju tradiciju i ono što mi je rekao sveštenik crkve, u zadnje vreme mnogo se ljudi krštava u našu crkvu i uzima srpsku pravoslavnu veru. Pa evo pogledajte kako to izgledalo. Mislim šta se događa, ovde je društvo iz treća, četvrta generacija naših Srba, kao recimo moj kum, on je četvrta generacija, Baković. Kume? Da, da, da. Kum je četvrta. Kum je za mene, vidi ga. Evo, ispremio ti parče. Odlično, ovo je najbolje. Mekano. Najbolje, mekano meso, jare. I onda društvo ima ovde stalno neke okupljanja da se vide, da se čuju, da malo popričaju, jer su održali to, Boga mi, od 1800 i neke godine održali su tu srpsku tradiciju. I kao što vidiš, evo, ispred nas 14, koliko ima? 16 ovih jarića. Jarića. Evo je. I onda ima posle i za jelena, onda isto, bilo je pre dve nedelje, kako oni to zovu, backfeed. Znači, jedno 10 jelena su iskasapili, znaš, i napravili su onda na, kod nas na Mišen, tamo gde su deca, gde deca idu na kamp. Na kamp, da, da, da. Pa tako svaki jedno mesec dana se održavaju neke zabave da bi se oni videli da održe tu tradiciju, to je važno. A kao što si vidio kad si bio dole, znaš i sam da ovo je najstarija crkva i da ako ideš u glavnu ulicu i pitaš bilo koga od onih što ima one radnje, da li znaju za Srbe, svako zna, ovde svi znaju ko su Srbi, jer su oni napravili ovu crkvu i grad, i oni i Italijani, to su dve najveće grupe ljudi koji su ovde došli dok je bio gold rush, pa su iskopavali zlato. Normalno to je prestalo valjda neki tamo posle rata, pa se društvo ocelilo. Bilo je u školi, moj kum kaže da u školi je bilo toliko tih sa ić, ono što kažu, Baković, Mijajlović, Ivanović, da su poludeli ovi drugi, kaže, dokle više samo ovi sa ić. E, sad ih nema toliko, razišli su se nešto zbog posla, nešto što malo po malo, kako si treća, četvrta generacija, ti gubiš svoj identitet. Ali eto ovi troj, njegov brat, on i dalje drži slavu, pravi u svoje vreme. Moj kum je počeo sad ponovo, on nije imao, nije slavio svoju slavu, ali pošto je sad kršten, sad slavi slavu. Thank you.
kažem ti, uvek sam volala Jackson. Da, da, da. Ovaj, svaki put kad smo dovodili decu u kamp, meni se nikad nije vraćalo u Los Angeles, znaš. Da, da, da. I ovaj, uvek sam htela ovde da živim i eto, mene pre 6 godina sam došla ovde i stvarno volim. Da. Ja. Ti si prvo vodila kamp, bila si direktor, pa onda pa, si... Ja sam bila facility manager kampa jedno 2 godine i onda sam otvorila ovaj, ja i... Familijarno pekaru. Da, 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 to mi je u krvi, tako da sam to otvorila i eto, to ide lepo i onda nisam mogla i jedan i drugi posao i eto me sad pečem. Kaži mi, koliko ljudi vole ovaj, tvoje peciva i hlebi? Pa, znaš šta, možda nisam ja ta koja treba da ovaj, da odgovor na to, možda je bolje da pitaš druge, za sad sve je dobro, znaš. Ja to onako radim kao za svoju decu, znaš, i oni to prepoznaju da je sve kvalitetno i ovaj, na stari način, eto, to ti je vidim to. Vidim i sin će da nasledi, a? Pa, znaš šta, on je sad u nekoj, eto, fazi tu i on ima, ovaj, stvarno talenat za to i, ovaj, mlađi sin isto, tako da i on radi, ovaj, sa nama, sad je trenutno u Arizoni kod sestre, pošto se Nevena tamo preselila. I, ovaj, mislim, dobro je, pa sad vidjet ćemo. Dobar dan, gospodine Rakonja. Dobar dan, dobar dan. Poštovanje, dragi prijatelji, eto, ovaj, ja sam Ivan iz Beograda. Došao sam u Ameriku igrom slučaja i počeo sam da vozim kamione zbog nemogućnosti da se zaradi neki novac van toga. Da li si radio to, taj biznis takav neki u Srbiji? Ja sam, ne, nikada, niti sam planirao, zaista sam mislio da to ne bi u životu, ali, znaš, velika je novac u tome i onda sam odlučio da uđem u taj biznis. Jako je dobar novac, ali treba psihički biti jak. Eto, iskreno, koliko je to težak posao i koliko ti možeš... Pakao. Znači, mi vozimo, gledano, Srbi voze duple smene po 16 sati, ja sam se ubojio 50 pandi, to je nekih 25 kilograma. Ko, čekovi su mnogo veliki i onda te tera da radiš, ali ko to dugo ostaje, nije za dug način života, nije za... Da li si namerao možda upišeš neku školu ovde ili da... Ja sam završio fakultet u Beogradu, planirao sam ovde da nastavim u tom nekom smeru. Krenuo sam za inspekcije, građevinske inspekcije, ali je COVID počeo i to je sve prekinuto i onda u nemogućnosti sam ušao u kamione. Bukvalno nemogućnosti natera na nešto što ti donosi novac. Jako je teško izaći iz toga jer ti ne možeš da nađeš posao koji ti donosi toliko novca tako brzo. Da. Ali nije za život, nije za porodicu, nije pogodoći. Pa, živiš samo ovde ili imaš... Sam sam. Ne, imam rodbine, imam tetaka i to, ali... Težak je život u kamionu, znači ko god ne mora, savjetovo bi da ode na neki drugi posao za budućnost, znači, nije budućnost u tome. Da. Vi ste, da, nema života. Nema života, ode, ono, staneš negde posle 2 meseca i to je to. A koliko ti znaš naših ljudi, naših mladih momaka koji rade to? 90% naših momaka su u tome. Zato što je, kažem, trenutno novac mnogo veliki. Vi uzmete 20-30 hiljada dolara. Čisto za mjesec dana, to ne može doktor da napravi. Da. A to nije realno, ali je krvo posao. Ljudi misle kao voziš kamion, ne. Vi ste psihički, morate koncentraciju da imate jako veliku i... Mislim, nije prijatan posao, nije za budućnost. A kaži mi, da li je ta mogućnost da dođu ljudi na neku radnu vizu, da im se prave papiri na osnovu toga? Da li postoji takva mogućnost? Ja sam čuo da postoji, ali bi trebale naše firme ovde da stave 100.000 dolara dole i onda imaju pravo da traže iz Srbije ko ima iskustvo duže. Da. Kao što rade, na primjer, CR England radi sa Afrikom. Aha. Ali naše firme nisu zainteresovane za to, jer ima dovoljno vozača ovde i najbolje im je na cente, oni ne vole. 80% kamionđija su privatni kontraktori kao ja koji imaju svoj kamion. I to je onda njima problem, velikim kompanijama. Mi mnogo, onda plaća 65 centi po milj. I vi ne zaradite 2000 dolara možda nedeljno, a kad ste svoj owner... To je za 5000 milja. To je, da, 5000 milja, to je nemoguće ostvariti u stvari. Do 4200 milja možete nedeljno na regularne sate. Da. Ja pravim po 5,5-6 hiljada milja. Dok nisam otplatio kamion, sad vozim normalno, nemam potrebe.
A da li ovo povećanje cene goriva utiče na tvoj zarad? Kako ne, ja ne vozim zadnje dva meseca. Ne isplati se? Pa isplati se, ali dovoljno smo zaradili prošle godine da, da možemo da sačekamo da se malo, malo vrati sve. Najbolje. Sine, hoćeš ti ovo? Hoću pola, daj. Evo ti. Ba ti si uzao sve, evo ti kako kažeš. E, dobro, ovo, da, pogodi. Ovaj, Jacksonu, počeo sam da dolazim i baš, baš je od, kao da sam kod kuće. Ja sam odrasao u Srbiju, u Vršicu. U Vršicu? Pola života. Ja sam rođen ovde, ali ja pola života sam proveo tamo. Igrao sam za reprezentaciju tamo. I... Stvarno, futbol, jesi igrao ovde? Igrao sam američki futbol ovde i tamo. A gde si se igrao, šta si radio? Bio sam middle linebacker, igrao sam za, pa za Srbiju. Aha, aha. Da, a ovde za fakultet i, i tako. I kako ti se čini ova zajednica ovde u Jacksonu? Nema bolje. Ovo, najstarija? Ja sam najstarija, ovo je najstarija i za mene najbolje. Ja sam putovao svugde na svetu, uvek nalazimo na, na, na dobre Srbine, ali ovaj, ovde baš, baš, znaš, sad su ljudi treći, četvrti generacija, ali nisu, nisu zaboravili. Da, da, da. To je mnogo lepo i retko da se da vidi, recimo ovako kako, kako peču ovaj, meso i kako pokušavaju da, da nastave naše ovaj, tradicija. Ja. Da li si bio ovde za Božić nekada? Da, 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 bio sam. Bio sam kako to izgleda, kao objasnimo? Ma, ja mislim da u Kaliforniji ovo je jedina, jedini grad koji puštaju, ovaj, znaš, i zatvaraju main, main street i da možeš da, da pucaš. Da. A to, to nikad nisam video nigde. Pa jesu to goat, to, to jagnjići ili jarići? Jarići. Jarići? Da. O, jarići, pa to je, boga mi, specijalno nešto. Jeste, a? Kako ne je, bit će super, bit će da. Super. I kaži mi, da li ćemo imati hleba danas ovde? Naravno, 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 bit će hleb, najbolji sourdough u eri, u regionu. Ko to radi? Ja i moja majka. Od moje majke stric je imao pekaru u Beogradu, u Vancouveru i u, Paris, u Parizu. Pa moji su imali u LA-u i sad ovde u Jacksonu. I to je to. Čekaj, ti si živio u LA-u jedno vreme, tako? Jeste, rođen sam u LA-u i nek, možda dve godine smo živjeli u Srbiji, pa se vratili pre rata. I tu smo sad. A moji su se preselili u Jackson pet godina. A ja, ti sa njima ovde ili? Ja sam sad ovde s njima, ima godinu i po dana. I kako se dopada ovo malo mesto? Ti si ipak odrastao u odlično. Ono, metropoli, Los Angeles, jest, jest. Klubovi, druženje? Džungla. Džungla. Džungla, nije to za mene više. Nije, a? Ostaje. Jeste prvi put ovde danas ili? Ja mislim drugi put. Drugi put, i kako se dopada? Super. Super je. Odakle ste, da, odakle dolazite? Ja sam iz Sakramenta, ali sam rođena na Ozrenu. Aha. Ja. I sad vas ovo malo posjeća na Ozren. Jes. Ovo je moj drugi Ozren. A ovo mi je sin, on je rođen u Vukovaru. Vukovar, o, bravo. Ja. Koliko dugo živite u Americi? 22 godine ovih godine. Pa jel odlazite malo u stari kraj? Planiramo ja i moj sin ove godine. A sa koliko godina si ti došao u Ameriku? Imao sam 8 godina kad sam tek došao, da. I kakav ti je bio taj dolazak sa 8 godina? Pa bilo je teško. Nisam znao baš dobro engleski, počeo sam školu ovde, pa bilo je teško. Da, nije lako. Živjeli. U Americi 22 godine već. Tako da, dugo godina sam radio u centru grada, u Palati Albani, taj međunarodni press center, gde ovaj, matene u Beogradu, to je bio jedan jako dobar klub i tu su, do, su radili strani novinari. I, a, to je bio Tanjugo press center? Tanjugo, jeste, eto. Da, da, da. Znaš šta, ovde sam sam, tamo su mi čerka, unuci, sino, ovaj, da, sin, da. Sin mi živi u Londonu, do duše, ali i braća, sestre, svi su mi tamo, tako da... Vreme je za vraćanje kuće. Vreme je baš tako za vraćanje kuće. A kaži mi, da li misliš da se popriličan broj ljudi sada vraća? A dosta se ljudi, ja koje znam, dosta se njih vratilo. Jer ovaj, kako zove sa ovim penzijama koje... Tu ovde, da. Tu ovde ne može da se živi, pogotovo u Kaliforniji, to je...
to je, znaš, ko pogotovo nema kuću, neki stan ili ono, to je jako skupo, znaš, skup je život, a tamo sa tim parama možemo lepo da živimo. Pa da pozovemo naše ljude da se vraćaju. Pa ja vidim da se dosta njih vraća, ja sam ovaj otuda iz Evrope, pogotovo sad kako je ova kriza i ova situacija sa Ukrajinom i s Rusijom, to masa sveta se vraća, jer bukvalno video sam da moj prijatelj jedan kupuje ulje i brašno u Beogradu i nosi za Nemačku. To je sve otišlo na opačke. Sve se okrenulo naopako. Znaš, tako da ja vidim da dosta Srbija je bogata zemlja i znaš šta, svoj jezik, svoj narod, svoja kultura, tu čovek ovde je bukvalno radno delo i pidžama, radiš i spavaš, ko pogotovo ovde ja treba da se zaposlim da radim, a već imam 68 godina, da treba da radim, da nađem novi posao da bi preživeo. Posle crkve u Trstu, najstarija srpska crkva u zapadnoj hemisferi. Da. I evo ovde Srbi neguju tradiciju i ja se druže se i... Gledao sam kako je liturgija u crkvi, ljudi znaju... Da. Ovde energija je jednostavno drugačija. Hristos Voskrese svima. Evo nas u Jackson. Ja sam đakon Dragan Stojanović. Živim ovde u Jackson. A još možemo da se čestimo Hristos Voskrese pred Spasov dan sada. Evo nas na 67. ovoga naš praznik što mi imamo ovde u Americi, što imamo ovde u Jackson, a Jaretina peku, pa ovo je kao jedno selo, jednom davno je bio veliki većina Srbe ovde. Kao ja sam rođen u Americi, samo sam proveo preko dva leta kad sam bio dete u Srbiju, još čekam da dođem tamo i doći ću, ali mi imamo dosta narod koji dođu u našu crkvu i su preveli u našu pravoslavnu veru. Vide da to ima istina i ima nešto tu, zajednica, narod, ljubavlju između nas. I ljudi su jako topli i ponosni na svoje poreklo, na svoje korene i gaje ljubav prema matici, prema Srbiji. Iz Zenice sam. Iz Zenice, a gde sam živiš? Živim u Biri, dole Valeho. Pa jesi zadovoljan kako je ovo? Prezadovoljan. Pa skoro ću u penziju, pa ovde za penziju nije, ali za život jest. Da. Ja, ako Bog da, nadam se da kupi sebi stan u Trebinju, pa se dole, pošto je ista klima koji je ovde, pa ovde malo da se vrati nazad. Dobro, završa. To ćeš lako uraditi, samo treba da poželiš i da rešiš. Upravo, to je najlakše to mi. Koliko često dolaziš ovde u Jackson? Svaki godin sam ovde na Jarićijadi za ovaj Memorial Day, a onda će imamo i kamp ovde, ne znam da ste išli gore. Da. Imamo i kamp, nekad smo se prije, ja sam ovde od 2002. Bavili smo se i sportom, imali smo fudbalske klubove i onda smo imali ovaj... Jako dobro, onda dolaze su ljudi sa strane, bilo nas je oko 1000. Međutim, već je to... Amerikanizovalo se. Ja ću samo jedno da vam kažem, naša posla. Da. Inače bi to mnogo, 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 mnogo bolje. Ja sam tražio da zakupim ovo. Da se ja, mislim, ne ja. Da organizuješ. Da organizujemo mi i sad recimo, šta znam, da petak, subotu, nedelju provodimo ovde, bez obzira, cijela Bijelja, neko iz Sakramenta, neko iz San Francisco, neko iz Van od Krika. Uglavnom da se družimo tu, jer mi nemamo naših kafana u kojim bi trošili novce. I ovako okrenuli prasiće, jariće i sve tu. Ja sam sebi kući napravio sve. Imam i pušnicu i pečenjaru i sve živce. U tome uživam i to sam i... A kaži mi u tom gradu gde ti živiš, koliko ima našeg naroda? Pa nema nas ovde puno. Ja gdje živim, pa možda jedno 4-5 i to im je šovito. Što muslimani, što Srbi, što Hrvati. Mislim, naši ljubi, da, upravo to.
Glavno dobro je, družimo se sa svima. Onaj, mnogo je ljepše bilo gdje da krenete u Chicago ili ne znam, gdje god da krenete. Tamo ima više našeg, naravno. To je to. A ovdje smo, malo nas ima, mnogo je se bolje moglo organizovati. Jer, svi mi gledamo kako ćemo da zaradimo. Jedan moj dobri drug koji je držao kafanu, on kaže, ovaj, daj što jeftinije možeš da daš, jelo. A kad se ljudi najedu, onda piće ide samo od sebe. to je taj sam neki fazon u kojem, stvarno, ono, znaš, ne treba grabiti na sve. Polako doći se, strplje splaže. Dobar dan. Hey yo! Oh, for he's a jolly good fellow. For he's a jolly good fellow. For he's a jolly good fellow. Let nobody get Serbia, Serbia. Fuck the cola, fuck the pizza. All we need is Chivo pizza. Chivo Serbia. Ništa, evo nas u Jacksonu, kao i svake godine, znate da proslavljamo Goat Feed Memorial Day u Americi. Srbi se skupljaju sa svih strana Amerike, dolaze u Jackson, najstariju pravoslavnu crkvu u Americi. I svake godine napravimo žurku. Nema šta više da se kaže. Ja sam ovdje u Jacksonu, ja sam iz Vukovića, iz familije Vukovića, koji Vuku poreklo. Znači, iz Hercegovine, iz Devesinja, iz Trebinja, iz Ljubinja. Naši rođaci su ovdje srećom završili, hvala Bogu, imali smo sreće da moj rođak Miloš i ja završimo ovdje. Da nam pruže priliku da vidimo nešto lepo, nešto veselo, nešto veliko i da širimo našu srpsku tradiciju i naše srpske događaje u Americi. Sam iz Hercegovine. Iz Hercegovine, da. Došao ovdje, pravo? Da, ja sam došao u igru odbojku, dobio stipendije, da, pošto rođaci Luka i ostali tu, onda sam došao ovdje i kad sam diplomirao, našao posao u Sakramentu i ovdje sam ja. Po Jacksonu, vas dao i veliki događaj kad su dođem. Obiđem porodicu i rođake da i šta se dešava super. I malo proslavim. A kaži mi šta radiš u Sakramentu, kakav posao? A sad sam IT administrator, ali trenutno i studiram na Georgia Tech za Cyber Security Masters, tako da te nekolike stvari se za sad radim na tome najviše. Hoćeš ti da praviš viruse ili da praviš antivirus programe? Pa jedno i drugo, tako ide. Da, jednom godišnje vezano za ovaj američki nacionalni praznik sećanja, pamćenja, Memorial Day. Imamo jedan običaj koji su ustanovili deo osnivača naše crkve koji su došli iz Hercegovine. Pripremaju se jarići na ražnju, ali naravno suština okupljanje je druženje i tom prilikom dođu i naši pravoslavni vernici iz celog okruga pa i šire, iz San Francisca, Sakramenta. A imamo i naše komšije, prijatelje naših parohijana, tako da to obično bude veliki i vesel skup. Pa bogosluženja su redovna, tako da svake nedelje imamo svetu liturgiju i sve praznike velike. I uvijek je lepo okupljenje svake nedelje. Posle svake nedeljne liturgije ostajemo na ručku i druženju i to nam svima mnogo znači, nekako bude kruna cele sedmice. A ovako ti neki veća događanja su naravno za Božić i Vaskrs. Također u februaru imamo isto tako jedno okupljanje na koje dolaze i susedi i ljudi sa strane kada se pripremaju oni rakovi krabe. Također ceo juli mjesec imamo četiri sedmične smene
letnji dečiji kamp, gde nam dolaze deca sa cele zapadne obale, a nekad i iz veće daljine. I tako, krajem jula imamo praznik ikone Majke Božije Jacksonske. 30. novembra imamo praznik Svetog Sevastijana Jacksonskog, osnivača crkve, isto bude lepa velika svetkovina. A prvu subotu i nedelju u decembru, subotu imamo litiju kroz grad, a u nedelju dan osnivača crkve i praznik bratstva. Primera radi, kada je bilo kanonizacija Svetoga Mardarija Libertivilskog od Čikaga, išla je grupa od nas desetak tamo, a sada u junu treba da idemo za koji dan da hodočašće posećujući naše svetinje po Crnoj Gori i Hercegovini, Bosni i Srbiji. I tako, bit će jedna lepa grupica iz Jacksona, ako Bog da. To su sve uglavnom ljudi koji malte ne govore srpski jezik, tako? Da, ima čak oni koji ni nemaju, nisu srpskog porekla, ali čudnovati su putevi gospodnji, tako da ljudi zavole našu pravoslavnu veru i to je zaista ovako inspirativno i za nas koji smo sa svim tim rođeni, da vidimo s kakvom posvećenošću i ljubavlju oni žive u crkvi, koliko zavoli neke naše običaje, primjera radi krsnu slavu, iako to naravno mi nikome ne namećemo, ali oni sami, videvši kako mi to činimo, izraze želju da prihvate taj običaj.